Mi otvorimo sve snad. Tu stavimo za tešku. Da danemo tatu da vidi da mi znamo. A ja dam dobro. Jeden to. Jeden to. A to ja tebe kolim ti. Ti jeliš, ja tebe kolim. A ja vam dađu. Dobro je. Na džabe ja kuće malo dvije tola. Vidi. Tola sam.